danas nema videa. Tako je, danas nema videa iz razloga što nisam doma trenutno. I ovim putem samo želim reći da sutra u nedjelju opet idemo u onaj studio, tako da pridružite mi se tamo, opet ćemo igrati svi zajedno Fortnite i zezat se i uživat i ludirat i možda čak i radit neke izazove, a možda bude i neki giveaway, vidjet ćemo kasnije. Tako da sutra u nedjelju u 19:00 dođite, pridružite mi se i zabavljat ćemo se svi zajedno. To je to što sam htio reći, tako da ljudi moji, uživajte mi u ovom danu, budite mi super i vidimo se nekad kasnije u nekom sljedećem videu. Uživajte mi, pa pa, vidimo se.